Dan bez mobilnog telefona ili dva dana, da li bi mogli? A, može. Može? Kako da ne može? Koliko vam telefon mobilni predstavlja pomoć za posao i komunikaciju, recimo, sa porodicom? Ja nisam u poslu, ali telefon mi ne pretpostavlja ništa. Toliko ako je. Tako da sam bez mobilnog može? Može, ko kaže se ne može. Pogotovo kad voze ga u autu, možda se ne vozi mobilni, da se ne nosi. Ne bi. Da li vam navikla sam na telefon. Zbog posla ili zbog porodice? Pa ne, ja sam sama, živim sama i onda zanimam se. To mi je zanimacija. Može, mogu. Pa ne bi mogao. Koliko vam je pomoć mobilni u komunikaciji sa porodicom u vezi posla? Pa nezamislivo. To ne možete zamisliti danas život bez njega, no normalno u pametne svrhe ako se koristi. Da se čovjek ne iživljava da koristi onako za čega je namijenjen. Što da ne? Naravno da bi mogao. Nije nužda na kraju krajeva. Normalno. Da, to je jedna potreba sada, ali ako treba može i bez njega. Može, a s obzirom ko ima djecu, pa malo teže. Tako da oni non stop gledaju ili crtani ili igrice ili nešto. A mi stariji, pa i možemo nekad bez telefona. Recimo u komunikaciji sa porodicom ili poslovno, da li bi moglo onda bez mobilnog? Malo manje onda. Ipak moramo se čuti i sa svojima i sa, ako neko ima posao i tako. Dobar dan, jel mogu kratko da vas pitam, evo jučer bio svetski dan bez mobilnih telefona, imate u ruci. Da. Da li se može jedan dan, eventualno dva, bez mobilnog telefona i u stvari kolika je potreba mobilni telefon? Pa trebalo bi da može, ali mi smo sad svi naučili toliko da koristimo taj mobilni telefon da ne znam kako bi bez.